Malicoga da brodo. Iuhu! E Malicoga! Ustajte, drugovi moji, neko sukrcao. Ne brini, Oliva. Mogu da nas vratim nazad u civilizaciju. Nazad u civilizaciju? Posle svih ovih godina ne može to da nam uradi. Ja kažem da moramo da ih se otarasimo. Bože moj! Jesi sad dobro? Odoh da krmani brodom. Ima nešto vrlo čudno na ovom brodu. Kažem ti da duhovi ne postoje. Opa, prestani! Opa je! Držite ih! Držite ih! Držite ih! Iseckaćemo ih! Držite ih! Držite ih! Kraljevski spanač. Držite! Držite! Prokleti
stoje, prokletnik. Nek stoje. Baš je neposlušan. Sredio, jer si spadač pojeo. Jer mornaj popaj sam ja.